tome, gospodine Pekes, hajde da se malo nadovežemo i na ovu priču oko tih međuizbora koji dolaze. Mene zanima da li verujete da je to veliki vremenski period kada se taktizira na ovaj način i moram da vas pitam i to, da li Iran ima snage za novu eskalaciju, da li Sjedinjene države imaju snagu za neku novu eskalaciju koja nam dolazi, koja potencijalno dolazi? Amerikanci se definitivno nalaze u jednom stanju panike i ja bih čak rekao da su u ćorsokaku iz kog sad nemaju trenutno rešenje kako da izađu. Oni se nalaze u onome što će ljubitelji šaha znati. Ovo što znači to je taj takozvana situacija cuk-cvang. Dakle, vi ne možete ništa uraditi da poboljšate svoju poziciju na nekakav, da kažemo, legalan, okviran način. Dakle, koji god potez da povuku sad Amerikanci, za njih će se to odraziti nepovoljno i kratkoročno i dugoročno. Sad oni pokušavaju da nekako tu štetu saniraju. Oni imaju opciju da nastave ove pregovore i memorandum da ispoštuju do kraja, ali će to biti de facto poraz za njih, zato što uslovi koje je Iran izdiktirao faktički u tim pregovorima su mnogo više povoljni za Iran nego za Ameriku, posebno kada pogledate odnos snaga pre ove agresije. Imaju Amerikanci opciju da ponovo eskaliraju u potpunosti, međutim, to će samo odužiti ove pregovore i dovesti do toga da Iran onda dobije legitiman razlog da se potpuno okomi na tesnac ponovo i da ga potpunosti zatvori. Sad je on delimično otvoren i Amerikanci su se nadali da će uspeti tim memorandumom nekako da namame Iran da ga u potpunosti normalizuju saobraćaj u Moreuzu i onda bi Amerikanci u narednih 60 dana pa i do tog midterma zaista mogli da ojačaju dovoljno i da ponovo eskaliraju. Ali to znači da šta god Trump da uradi da će da pogreši? Upravo to. Teško oni sada mogu pronaći nekakav izlaz na brzinu. Ovo će se pretvoriti u nekakve dugoročne pregovore i svaki pregovor do sada sa Iranom koji su vođeni su bili izuzetno dugi, čak i bez direktnih vojnih agresija Amerike na Teheran. I mislim da su Amerikanci toga svesni i da sada nemaju puno izbora osim da, eto kako oni kažu, zbog iranskog kršenja primirja napadaju Iran, osnovi ovo su više neka bockanja kako bi Amerika pokazala da je i dalje tu prisutna i da neće tek tako lako odstupiti, ali mislim da nemaju kapacitete sada Amerikanci da izvuku punu eskalaciju zato što će Iran onda ponovo zatvoriti taj Moreuz. Trenutno je stanje takvo da su se oni nesporazumeli oko te tačke 4 ili tačke 5 u kome se navodi da će Moreuz biti otvoren u narednih 60 dana u obimu koji je postojao pre rata. Sada, interpretacija toga američka je da to podrazumeva predratna pravila, odnosno potpuno slobodan prolaz, bez naplate za sve komercijalne brodove. Međutim, Iranci su vrlo terminološki rigorozni i oni vrlo dobro znaju šta žele i šta žele u tim sporazumima da piše. Oni su naveli u predratnom obimu, a ne prema predratnim pravilima. To je velika razlika. To znači da su Iranci rekli da, mi ćemo pustiti komercijalne brodove da idu u onoj količini koji su išli pre rata i pre agresije, ali to ne znači da mi nećemo kontrolisati rute i koordinisati plovne puteve. A to Amerikanci žele i sada pokušavaju iz Vašingtona da stvorite neke alternativne rute koje Iran ne dozvoljava i zato smo i vidjeli danas ovaj sukob i ove napade, opet razmenu vatre, ali hoću reći, Amerikanci su u vrlo nezavidnoj poziciji i nisam siguran kako će uspeti da reše ovo da sebe i dalje predstave kao pobednike. Mislim da je sada svima jasno, pa čak i onima koji nisu pratili toliko ovaj sukob, da su oni poražena strana i da će teško uspeti da se izvuku odavde lako. Gospodine Pekes, moram da vas pitam i za koliko je važna uloga i Pakistana, zašto je Katar važan, zašto oni žele da ovaj memorandum uspe po svaku cenu? Oni kao posrednici žele da se ovo smiri što pre, zato što se oni nalaze negdje između dve vatre, oni se plaše da će njih zahvatiti ca ovaj sukob mnogo ozbiljnije. I nije da nisu u pravu. Pa tako je. Zato sam ispomenuo i da su saveznice u Perzijskom zalivu izuzetno bitne i to je nešto o čemu Amerikanci izuzetno razmišljaju. Sad što se tiče, hajde kažemo, loših procena po pitanju ove agresije, mislim da je najveća procena, najlošija procena koju su Amerikanci napravili upravo u vezi sa iranskim narodom. Mislim da nisu verovali da će na ovako tvrdim linijama... Kao da su malo požurili, je li tako?
Da, mislim da nisu verovali da će iranski narod biti ovoliko jedinstven. Oni praktično od početka ove agresije svako veče izlaze sa zastavama Irana na ulice, skupljaju se, daju maksimalnu podršku svojoj delegaciji i rukovodstvu, ali to nije bezuslovna podrška. Iranski narod ima određene kriterijume. Oni, mogli smo vidjeti neke snimke na kojima su i Iranci čak onako bili vrlo strogi prema iranskoj delegaciji koja vodi ove pregovore i nisu im dopustili da se tu naprave nekakvi kompromisi koji će ići na štetu iranskog naroda. I mislim da, ako njih pitate, da oni uopšte nisu za pregovore. Ako biste napravili neko istraživanje javnog mnijenja, ja sam ubeđen da bi više od polovine stanovništva u Iranu reklo da ne želi ove pregovore i da ne želi nikakve razgovore sa Amerikancima. Ali, s obzirom da je to ipak nuklearna sila, Izrael je nuklearna sila, postoji tu opet i uticaj i Kine i Rusije koji su verovatno rekli i Teheranu da, i pomogli Teheranu da smo pogurali da ipak ti pregovori teku, zato što su i oni svesni da Amerikanci, ako ne želite s njima da pregovarate, ako ne ide nešto po njihovom i ako ulaze u sve veću krizu, postaju potencijalno sve agresivniji, u krajnjem slučaju sve nepredvidivi. I vi morate bar donekle sa njima onda da razgovarate da biste smirili tu zver i da ne bi potpuno poludela i Bog zna šta bi im onda palo na pamet da urade. Ali ja bih rekao da se iranska delegacija, uključujući i Arakčija i druge koji učestvuju u ovim pregovorima, dosta obazire na interese naroda i ako se oni nečega više plaše od Amerike, to je samog tog svog naroda, jer oni njima direktno odgovaraju. Ne znam da li ste primijetili sad kad su počeli ovi pregovori u Švajcarskoj, Amerikanci su pokušali da nagovore iransku delegaciju se zajedno slikaju. Što su ovi u potpunosti odbili. Pazite, kako će sada se slikaju sa ubicama sopstvenog naroda koji su do juče pogodili školu. Ali to je bio dobar trik Amerikanaca, naravno. Jeste. Da, Amerikanci pokušavaju svaki detalj da iskoriste na svoju vodenicu. To što su se uopšte našli u Švajcarskoj je na određeni način pobeda Amerikanaca. Oni će to predstaviti kao svoju pobedu, ali mislim da Iran tu pametno odigrava, vidite, nisu dozvolili da se to dogodi. Mislim, kad bi se to dogodilo, oni ne bi morali više da se vraćaju u Teheran, jer to narod ne bi tamo dozvolio. Ja mislim da se podcenjuje mnogo. To sam teo da vas pitam, kako je moguće da do te mere podcenjuju sve ovo? I iranski narod na kraju krajeva, ne poznavajući ga? Pa podcenjuju zato što im je sve do sada, kada pogledate kroz istoriju posljednjih nekoliko desetina i stotina godina, Zapadu kao takvom polazilo za ruku da nameću silom sve što žele. Naravno, spomenuli smo da ne rade oni odmah silom, zato što to nije dobro za njihov, ajde kažemo, legitimitet, njihov, kako se to kaže, njihovu perspektivu u tim zemljama koje žele da nastave da vladaju. Oni uvek imaju tu recepturu koja uglavnom počinje od sankcija, ekonomskih blokada, pritisaka, pa onda pokušaja da iznutra okrenu ljude protiv tih vlasti koje im ne odgovaraju. I ako sve to ne uspe, kao što nije uspelo u Iranu, onda oni kreću sa vojnim agresijama. Dakle, ipak oni imaju tu recepturu koju smo vidjeli već više puta, upravo zato što oni znaju da ne žele da antagonizuju u potpunosti taj narod, jer ipak Amerika želi da dođe, da taj narod bude otvoren za Ameriku, a ne da ih u potpunosti antagonizuju. Ali mislim da ih podcenjuju pre svega zato što ne shvataju da postoje zemlje u kojima su određena liderstva, naročito u globalnom jugu, koje oni žele uvek da predstave diktatorskim režimima. Znači da su to sve takozvani režimi koji se održavaju isključivo na bazi sile, na bazi korupcije, kriminala i tako dalje. Dakle, oni odbijaju da prihvate da zaista postoje narodi i zemlje u globalnom jugu koji su svoja liderstva stavili na prvu poziciju, odnosno su mnogo demokratičnija, možda čak i demokratičnija od same Amerike i Evrope, i to njima potpuno ruši koncept uopšte njihove propagande i njihove meke moći kako bi mogli dalje da utiču u celom svetu praktično. Tako. To je odatle mislim da to je glavna ta podcenjivački način koji su Amerikanci videli. Sad,
Zato treba vidjeti Iran, pazite, kao ja uvek kad gostujem govorim o razvoju te države, da su oni razvili određene strukture, da je to ideologija, da su oni imali plan, strategiju koja od 79. do danas se gradi. To nije veliki proces. Jeste, to je proces u kojima su oni vrlo detaljno stvorili jednu vrlo jaku, snažnu državnu strukturu i koju oni sada brane. Oni znaju šta brane. Dakle, ne možete vi to svesti na nekakvu marginalizovanu moć određene skupine ljude ili te elite, ajde da ne zovemo po znacima navoda elite u Iranu. Oni su njima celokupno rukovodstvo to prvo eliminisali, a narod se samo još više ujedinio i još se više poziva na tu strategiju koju je... Koji bi se sistem posle tako nečeg oporavio? Posle takvog događaja, zaista malo sistema bi opstalo na ovaj način. Apsolutno. Mislim da je to bila američka glavna meta, glavni cilj da se stvori haos na taj način, ali umjesto haosa vidimo još veće jedinstvo i mislim da to zaista pokazuje da je Iran uspeo da napravi jedan istorijski presedan koji možda nismo viđali do sada. Da zaista jedna zemlja globalnog juga uspe da se izdigne na svojim osnovama, da se odbrani od takve sile i da nametne svoje uslove u pregovorima i da izdejstvuje uspeh u tim, jel tako? Mislim, neće ovo biti, rekli smo već da nije ovo kratkoročno, ovo će još da traje, ali već ovo je veliki uspeh. Neke stvari su vrlo jasne. Jeste, ovo je već veliki uspeh za jednu zemlju globalnog juga. Ne možete da poredite recimo samo cifre koje Amerika ulaže u vojnu infrastrukturu, u naoružavanje, pazite, oni sve vreme okružuju, opkoljavaju Iran sa svojim vojnim bazama. Prosto je to neuporedivo. A Iranci imaju dronove, imaju balističke rakete, ali kad pogledate taj jedan dron, koliko možda košta $10.000, ok, imaju ih puno, ali i to su uspeli da stvore na svojim osnovama većinski, posebno nakon rata sa Irakom, što je bio posrednički rat, to je prvi pokušaj Amerike da sruši islamsku revoluciju. Tada su se prvi put susreli sa američkim oružjem malo direktnije, videli šta oni koristi, počeli reverzibilnim inženjeringom da stvaraju svoje dronove, svoje rakete i to je dovelo do ovoga. Dakle, mnogo je tu Iran uradio zaista na svojim osnovama, bez praktično ničije pomoći. Hvala vam za ovaj detalj što ste nam objasnili, dakle, da podrška nije bezuslovna i da taj narod vrlo dobro zna zašto i koga podržava. Gospodine Đekiću, sada Hezbollah upozorava u isto vreme da bi moglo u Libanu da dođe do građanskog rata. Može li Liban uopšte nekim sredstvima da pacifikuje Hezbollah? Mislim da ne i to je jedan zapravo paradoks, zato što libanske oružane snage ne bi mogle da postoje uopšte bez Amerike. Amerika ih u potpunosti finansijski i logistički pomaže i oprema ih naravno, ali ih oprema uglavnom tenkovima, helikopterima, municijom, ne daju im sofisticirano oružje. Zato što i unutar libanske vojske imate muslimanske šite i onda se Amerikanci plaše da će u potencijalnom napadu, ako bi recimo libanske oružane snage dobili direktivu da napadnu Hezbollah, da bi se ti muslimanski šiti odmetnuli i sa tim sofisticiranim oružjem da bi prešli na stranu samo Hezbollah. Jer Hezbollahov uticaj je velik u Libanu. Doduše ne, naravno, kao kad biste bili u potpunosti integrisani u sve državne strukture, ali oni imaju političko krilo koje je aktivno unutar libanskog parlamenta i libanske vlasti čak i oni tu imaju značajnu reč. Njihov uticaj uopšte nije zanemarljiv. Pritom, Amerikanci se također plaše kad bi ojačali dovoljno libansku vojsku da bi ugrozili sam Izrael. Odnosno, Izrael ne bi bio više tu regionalna vojna sila, nego bi to eventualno postala libanska vojska. Dakle, imate jedan paradoks da Amerikanci navodno tu žele da pomognu Libanu, ali ga drže na jednom tom, ograničavaju ih kako se ne bi odmetnuli nekako njih. Dozirano, jer su svesni da postoji opasnost da se oni udruže sa Hezbollahom. Liban ne smatra Hezbollah uopšte
terorističkom organizacijom, smatraju jednim od legitimnih predstavnika muslimanskih šita, što takođe komplikuje celu situaciju. Sigurno bi Amerikanci želeli i njima bi najviše odgovaralo možda kad bi uspeli libansku vlast u potpunosti pod svoj uticaj stave i da na taj način proglase Hezbollah terorističkom, onda bi oni mogli Izrael i Liban zajedno da možda napadnu Hezbollah, ali to nije moguće upravo zbog ovog uticaja, koji sam rekao, muslimanskih šita i samog Hezbollah, odnosno i Irana u Libanu. Tako da je vrlo onako tu kompleksna situacija, a sam Izrael, ja bih rekao da je cela ovaj sporazum koji su potpisali sada Izrael i Liban, u kome Hezbollah uopšte nije uključen, je jedna šarada, jedna predstava za javnost kako bi Amerikanci rekli da oni nešto rade tu na takozvanom trajnom miru, ili kako je to rekao Rubio, to je početaka trajnog mira na Bliskom istoku. Ali zapravo Amerikanci ne mogu tu ništa da urade dokle god ne priznaju Hezbollah kao deo tog legitimnog predstavništva muslimanskih šita tamo. Tako da sve ovo šarada da bi se Hezbollah razoružao, i mi smo spomenuli da je Hezbollah i počeo sa procesom razoružavanja pre ove agresije, odnosno ova najnovija libanska vlast je imala kao primarni cilj od prošle godine da razoruža Hezbollah, i oni jesu vrlo nevoljno pristali na to, i mislim da su oko 10.000... Šta se u praksi desilo? Pa u praksi jesu delimično počeli sa razoružavanjem. Mislim da oko 10.000 projektila su dali libanskim vlastima i krenulo je to, ali pazite, već posle par meseci je počela agresija, tako da je Hezbollah u potpunosti vaskrsno, i oni smatraju da njihovo razoružavanje bi samo dalo otvoren put za Izrael i Ameriku da urade u Libanu što god želi, da se taj njihov uticaj tu zacementira. Izrael sa druge strane, vidite, prema ovom sporazumu uopšte ne planira da se povuče iz Libana. Oni će se povući samo sa ovih teritorije koje su sada u ovoj ofanzivi poslednjoj zauzeli. I to je pitanje. Dakle, očigledno je ovo šarada za javnost, a pravi cilj je da se nastavi demonizacija Hezbollah i da nekako okrenu javnost protiv te organizacije. A koliko štetu, recimo, gospodine Pekez, je li ovo efekat ogledala? Kako da nazovemo ove reči? Mislim da se sad već ponavlja u krug kao na pokvarena igračka. Nisam siguran uopšte šta može sada Trump da kaže i ko će mu zapravo poverovati. On nema zaista podršku ni u samom američkom narodu za nastavak ove agresije, ali još više nema podršku, što je bitnije možda, nema podršku ni u samom Senatu, jer su se čak i neki republikanci, kojih inače ima više u odnosu na demokrata, mislim da je odnos 51-47, dakle i republikanci se okreću od ove politike, i mislim da su nedavno i izglasali određena ograničenja, pošto američki predsjednik ima potpuna ratna ovlašćenja u roku od, čini mi se, 60 dana. Tako da u toku tih intervencija, kako ih Amerikanci zovu, pošto oni formalno nisu niti jednom proglasili rat od Drugog svjetskog rata. Sve što smo vidjeli od tada, inače tih agresija je bilo preko 100, možda čak i 200, oni su sve to zvali intervencijama. Prema njihovom ustavu se to tako zove, jel? I ako u toku 60 dana te takozvane intervencije vi ne odradite posao, tako reći, onda predsjednik kao vrhovni vojni komandant nema više ovlašćenja i mora za sve dalje agresije i napade da se konsoliduje, odnosno da dobije amin od celog Senata. I sada tu isto postoji drvljenje i postoji problem, jer on nema tu podršku i republikanci se okreću protiv njega, ne zato što sad, naravno, demokrati su protiv, ali ne zato što su sad oni mirovnjaci postali, nego su svesni da ova kriza može da ih ugrozi sve zajedno. Ajde, vratit ćemo reći. Ogledala. Efekat ogledala je vrlo karakterističan za ceo zapadni svijet. Ja sam ubeđen da oni sve što optužuju drugu neku stranu, u zavisnosti kojim je neprijatelj u određenom momentu, da sve to oni rade i to na mnogo gori način. Ali fascinantno kako im sve to prolazi. Evo, i ove izjave Trumpa su fascinantne, da to bilo kom zdravom mozgu, nekom mozgu koji ima zdravu logiku može proći prosto neverovatno, ali vidite u Americi to
prolazi na tom nivou da, eto, dokle god Amerikance ne ugrožava, oni su mirni, izgutaće šta god da im on kaže, ali pošto sad situacija nije takva, odnosno kriza će sve njih da zahvati, a ipak i republikanci i demokrate funkcionišu u istom ekonomskom sistemu. Nisu oni u nekakvom nezavisnom, u nekakvom vakumu, pa sad oni mogu ta svoja takozvana drvljenja večito da prodaju. Ta drvljenja njihova su možda zanimljiva u momentu kada nema ovakve krize. Kada postane kriza, oni se isto homogenizuju i isto tako će sada gledati da nekako zajedničkim snagama odrede dalju strategiju ovog sukoba. Mislim da to neće ostaviti definitivno, niti kažem po Ustavu je moguće ostaviti samo predsjedniku Amerike, jer on nema više ta ovlašćenja koja su mu potrebna. Sad nisam siguran koliko je potrebno da prođe dana, posle tih 60 dana koliko inicijalno ima sva ratna ovlašćenja, koliko je potrebno da se resetuje ta brojka da bi on ponovo imao sva ratna ovlašćenja. To možda Trump isto želi, možda i na taj način želi da kupi neko vreme, ali definitivno će i republikanci i demokrate gledati da se homogenizuju i da nađu nekakav zajednički izlaz iz ove situacije, jer će sve zajedno da ih košta. Znate, kad ih udarate po džepu, neće gledati da li taj džep ovaj ili onaj, znate, nego će ih udariti sve. Tako da vidjet ćemo kako će to izgledati. A najgore je kada ti